Desce, люди, вони спону. У них же просто мовати, люди. Видите, у своїм кунга пазити самого. Опа! Айда, видите, почайте. У нас злые канги. Ljudi, ono da su ne reklame, brate, ne znam šta. Šuti ja na bro. Gledam na bro. Čekajte da vidite. Op. Op. Čekajte, ljudi, sad će. Eto. Vidjeli ste, sad se okrenite kamer. Zašto rentate auto i ostavite ga ovdje na ovoj poziciji? Mislim, nema smisla, zato moramo da zovemo taksi. Kao taksi, da ako nas neko nazove, svi taksisti su informisani o vašem pozivu. Ok, nadam se da nas neće puno izaći, tako da ćemo da zamolimo taksistu da nas odvede do posla kosača trave. Da, danas ćemo da radimo posao kosača trave i želim sam to da vam pokažem iz posla što je neverovatno urađeno. Verovatno mnogi od vas koji igrate već sam autor skubu, znate za to, ali svi koji ne igrate ova rezultat će to da Ajde. Uskoro moram da napravim druženje i u svakom klipu kažem da ću da napravim druženje. Šta se desilo u svojim liku? Nex. Okay, o, daj mi se! Daj mi se! Počevši od tijela ovog Nexa koji je umreo onako odjednom. Da. Mi čekamo sada taksi i ajmo da se nadamo da će stići što prije. Inače, zaboravim se da vam kažem da su radili novi spawn, tako da sad... A sam pametan, ne ljudi, ovo. Daj Bože da se spawnujete, nekada se spawnujete na ovaj spawn, nekada se spawnujete na onaj stari. Ali ako se spawnujete na ovaj, imate puno stvari da istražete tu. Čak imam, mislim da imam par easter eggova, ali nisam siguran. Tako da, zaboravio sam da kažem, ako želite, mislim da je administracija ubacila dosta easter eggova ovdje. Ako želite da snimim neku epizodu posebno gdje istražujem easter eggove na ovom serveru, također i vi možete sa mnom to da istražujete, pišite mi. Ljudi. Prs. Ajde da počnem. Šta je s tobom? Šta je ovo? Ovo mora da je znak da želi da idem taksi. Te tamo. Ne znam gdje sam ga našao, tu gdje sam te našao. Da. Kako smakaš? Ok, neću više da kažem, ja čekam taksi, ja se iskreno nadam da će neki taksi da dođe. Gej. Ne, počnem te. Gdje su taksi? Halo? Nemam auta. Lazar Stojanović je prihvatio vaš poziv, molim moram da čekajte ga na poziciju. Ok, taksi, bolje bi ti bilo da dođeš što prije ovdje. Ja sam ovako počinio na kataklostu, fobio od svih ovih ljudi. Ok, šalim se, ovo ste vratno vi. Evo, imate Porsche Leader. Evo, pozdrav se Kristina Marić, Andreja Kostić, Grdjan Kostić. U, neko mi dao pare, dao $5,000. Hvala, ali i da taksi dođe, ja mislim da sam neću vas svi slučaj za reku. Stvarno ste najbolji burezi, kada vas god sretim na ovom serveru, uvijek ste pozitivni, onako popričamo, slikamo se i tako dalje, trenutno ne mogu jer snimam. Ali uglavnom, dosta vas mi čak kaže da su vidjeli Peđu na serveru. Što je toliko dosadno ovo da radim? Na serveru, vjerojatno neko hoda sa njegovim skinom, nema koga da ga vodi. Znači, jel ovo? Evo ga, tako se ovo, Kristina Pavić može pozdrav, evo ga, Lazar. Ajde, brže. Ne.
Jako kao da se nekad igramo s Linkong. Mislim, nije da se znam s Linkong. Linkong. Sa Linkong, jebate, ne znam skoro ništa i... Au, tačno, tačno, ne. Okej, evo nas, stigli smo do opštine, mi odnosimo na brzaka posao i nadam se da Peđa neće, znate da je Peđa ovdje prvo radio. Ne, što sam ja to radio, nije. Debil, složeno. Ne, što ne, ne se je. Okej. Ja što sam glup. Ne znam da zim sve. Dobro. Juuu, borimo se da su bez bedu. Ljudi, izvinite što čutim, fokusirano se na igra, instalirao sam je juče, valjda. Pa mislim, pravo sam, ali dobro, mislim, dobro je za prvi put, užasno za prvi put. Pa nije ni tu, vidi, to. Opa, opa, opa. Ohoho, dajmo to. Noći imamo... Direktno. Jo, da, ljudi, izvinite što se zamračio. Zaboravio sam da ga stavim na punjač. Čekajte, evo. Ljudi, uvi, daj da se ja to, neću to. Znači te, ale pjezik. Pazite, ovo nema ni u San Andreasu igrice, ali skripteri su neverovatno obavili posao. Pazite, bukvalno kada pokosite, nestane iza vas. Sam ja tako mutavo, dete. Stvarno neka. Šta se dešava, tak se se okupljaju ponova. A daj, ajde, bogu, ja ne. Ljudi, moramo. Dobijemo da 200 ljudi. Ajde, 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 brž. Pa ćemo ono otvoriti nego što? Wow, znači ovo neću igrati što reklamiramo 5%, mislim, 1000%.